Ćao svima, ja sam Kristina, dobrodošli u moj novi video. Danas sam sa vama želela da podelim predlog šminkanja za novogodišnju noć i odlučila sam da to bude ovaj izgled. Da obeležimo novogodišnju noć crvenim karminom, pošto imam crvene noktiće. Uradila sam konture i eyeliner kao i neke šljokice na očima, što ćete vidjeti u nastavku videa. Tako da, ukoliko vas zanima ovo, nastavite da gledate i uživajte. I make-up ćemo započeti tako što ćemo dobro očistiti lice. Znači ja preporučujem da se pre svega ovoga uradi jedan peeling lica i da se na lice nanese neki hidratantni serum ili krema i neki balzam za usne kao neka priprema za šminku. To sam ja već sve uradila. Bacam se odmah na šminkanje. Prvo što koristim je primer. Ovaj Sephorin je odličan zato što matira i popunjava pore, postojan je i dobro drži šminku. U principu vi možete koristiti bilo koje proizvode koje god vi volite. Uglavnom ja koristim one koje meni najviše odgovaraju i koji smatram da će mi se dobro pokazati. Ovaj primer koji sam koristila svega nekoliko puta, ali mi se zaista dobro pokazao. S obzirom da drži šminku na mestu i vrlo lepo zaglađuje kožu. I matira mi te zonu, tako da mi čelo toliko ne prosija kao inače. Ok, naredna stvar jeste tečni puder. Za ovu priliku ću koristiti Max Factor Radiant Lift tečni puder, zato što je on po meni onako neke srednje pokrivne moći ka jačoj, teži od svih ostalih pudera koje imam. Ja inače ne koristim neke izrazito jake pudere, tako da odmah ćemo koristiti ovaj. Ovdje mi se nalazi ogledalo i sve, tako da ne brinite ako gledam na ovu stranu. Ja ću na ruku istresiti dve pumpice i četkicom ću to razmazati po licu. Ovaj puder se meni odlično pokazao. Imam neka tendenciju da ga mešam sa ovim mojim laganijim, ukoliko mi je potrebno ne znam, neka šminka koja će mi trajati prilično duže, ali opet da bude neka laganija šminka. On odgovara svim tipovima kože i ima vrlo lep finiš, nije mat, već ima gomilu sitnih šljokičastih čestica u sebi, tako da on daje neku lepu blistavost licu, ali opet to nije ono preterano, nije to onaj sjaj, tako da smatram da ovo puder koji može čak i kombinovana i masna koža da koristi. Mislim da bi odgovarao svim tipovima kože, apsolutno, s obzirom da, mislim, ja ovaj puder koristim dugo i koristila sam više bočica, više nijansi, prosto zavisno od doba godine. Od kako je izašao, on je meni favorit što se tiče svih Max Factor pudera. Mislim da čak imam i neki video o njemu na Instagramu, neki IGTV vezan za moje omiljene Max Factor proizvode. Ok, lepo sam nanela puder, nije to apsolutno ništa previše, ja ne želim da preterujem. Ono što se razlikuje od standardne dnevne šminke koju ja radim je to što ću ovog puta da radim i konture blage. Još uvek ne znam kako ću da se našminkam, jedino što znam je da želim da radimo crveni ruž. To mi je baš želja i po meni je to prosto pravi novogodišnji make-up. Ok, ovo moramo dobro da ublendamo.
spremni smo za konture. Konture radim tako što koristim Pan Stick od Max Factora u najtamnijoj nijansi, ili barem bih ja rekla da je najtamnija, neki broj 14, Cool Copper. Mislim, prosto tu nema šta mnogo da se priča, ja konture radim po svom nahođenju i kako to prosto meni najviše odgovara u kombinaciji sa korektorom. Upravo zbog ovoga nisam stavila velike količine pudera s obzirom da radim i konture i to je prosto jedan sloj šminke. I sada ovo prosto lepo ublendamo beauty blenderom. Mislim, vi prosto konture možete raditi bilo kojom vrstom proizvoda za konturisanje. Ukoliko ne volite kremaste, možete koristiti praškaste proizvode ili proizvode u stiku. Kako god prosto vam odgovara. Ja volim da radim te neke krem konture, mada ja opet to ne radim prilično često. To je nešto što radim baš u nekim specijalnim prilikama. Ovo se sve mora dobro ublendati. Ja malo pređem i vrat, kao i uvek. Ok, konture su gotove, kao što vidite, to nije ništa što je jako primetno. Nakon ovih kontura, pre setovanja ja ću naneti rumenilo, s obzirom da nanosim tečno rumenilo, ovog puta Coquette, u Kajsija nijansi. Naneću ga prstima. Ja ne znam da li vi vidite koliko je ovo rumenilo lepo. Ja njega prosto imam običaj da ga tapkam prstima. Naravno, možete, ukoliko preterate, možete beauty blenderom prosto umanjiti intenzitet rumenila. Ovo mi je inače omiljeno tečno rumenilo i možda i uopšte rumenilo, s obzirom da sam, od kako sam njega kupila, u potpunosti koristim kremaste proizvode što se rumenila tiče i kao što vidite gotovo mi je potrošen. Evo ovako, prije nego što setujem lice, ja ću na kapke staviti primer i nakon toga ću setovati celo lice. Ovoga puta i setujem lice više nego inače, s obzirom da je ipak ova šminka za novogodišnji večer. Obavezan primer za kapke ukoliko radite šminku na očima, neke senke, eto, radi postojanosti i prosto da bi to potrajalo. Ja ću ovo samo četkom ublendati. Ovako malo popravimo konture. To je to, sad sledi setovanje. Lice ću setovati puderom u kamenu. Za ovu priliku koristim Max Factor Cream Puff, ovo translucent, koji se prilagođava svakom tenu. Setovat ću cijelo lice, uključujući i kapke. Tako da ova šminka ne mrda cele noći. I sada smo setovali lice. Ovako to za sada izgleda, znači bukvalno smo pri kraju što se samog tena tiče. Sada ću dodati samo par proizvoda u prahu u svrhu bronzera i highlightera i nakon toga prelazimo na oči.
Što se tiče bronzera, ja ću vrlo malo dodati bronzera iz Sephorine Vivid Earth paletice, čisto da pojačamo malo ove kremaste konture. Ok, sad kad smo pojačali bronzer, dodat ćemo i highlighter na lice. Ono što se razlikuje kod moje večernje šminke što se tiče highlightera je to da ja volim da poprskam četkicu za highlighter fiksatorom, prosto kako bi intenzitet highlightera bio jači. Koristim L'Orealovu paleticu Lovely and Glow, umešam sve 4 nijanse. Bukvalno ću četkicom preći ovako preko sve 4. Kao što vidite, baš je fin, intenzivan. Uvek ga možete dorađivati i dodavati još ukoliko volite da baš sijate, kao što ja volim to. Prosto ja to malo i na obraščiće, na vrh nosa i iznad usana. To možete i prstom. Ovoga puta ću highlighter staviti preko čitave gornje usne, odnosno po ivicama. Čisto eto kako bi kasnije mogla da lepo nanesem ruž. Smatram da ovi highlighteri prosto jače rade kada se nanose prstima. Tako da s obzirom da je novogodišnje veče, dodajte koliko god želite, s obzirom da svi mi želimo da sijamo za novu godinu. Nanela sam ovo prstima, samo ću malo četkicom da ublendam ovo. Baš sijam. Ličit će ovo na nešto kad budem kompletirala čitav make-up, bez brige. Malo ću poprskati lice kako bi ga, recimo, setovala. Ok, da vidimo šta mi dalje treba. Sada ćemo srediti obrve, stavit ćemo standardno gel za obrve. Obrvice su gotove. Sada što se tiče senkica, ne želim da radim ništa previše. Znači, radit ću neku blagu konturu, eventualno neke šljokice, na što ćemo staviti eyeliner. Ne želim da preteram sa očima, s obzirom da ćemo naneti crveni ruž na usne. Koristim svoju novu paletu Lolita Porvida, koju koristim samo za neke ovako specijalne prilike. Četkice. Znači, prvo ću početi sa blagom konturom. Znači, samo ću vrlo blago konturisati oči i lepo ću razgledati senku. Znači, za ovo vam treba neka brankasta nijansa. Ja koristim toplije nijanse za konture. Konturice su gotove. I sada kada sam odredila konture, ja mislim da ću staviti ove šljokice, ove glitere na kapke. Ja neću uopšte ni pokušati ovo četkicom da nanesem, već ću prstom da nanesem glitere, pa ćemo nakon toga naneti eyeliner. Ja ovo nanosim pa se vraćam.
nisam nanela. Vidite kako ovo izgleda. Predivno su. To sam tapnula samo malo. Može dosta jače da se nanese i da oči sijaju kao božićna jelka, ali meni to trenutno nije cilj. Ovo jeste intenzivno, iako ne možete da vidite možda najbolje, ali sasvim je dovoljno za novogodišnje veče. Neću preterivati, pošto želim da fokus bude na usnama, ali opet želim da imam i lepe okice koje sjaje. Nanosim eyeliner. Vrlo mi je nezgodno da ga nanosim prosto na kameru, naneću ga na ogledalo pa se vraćam. Eyeliner je nanet na oči, onako radila sam neki mačkasti, deblji, intenzivniji eyeliner, s obzirom da je ipak neka jača šminka u pitanju i ono što ću ja staviti jeste maskara. Inače, ako volite, ovo je prava i dobra prilika da stavite, da zalepite veštačke trepavice na vaše oči. Ja nisam neki ljubitelj toga, moje oči su preosetljive na taj lepak i trepavice, tako da ja idem na sigurno i stavit ćemo maskaru. Pre maskare stavljam jedan zaštitni sloj, ovo je ovaj Evelyn SOS Lash Booster koji koristim u vidu primera i nakon toga nanosimo maskaru. Od njega vam trepavice postanu potpuno bele. Kao što vidite, naneću maskaru na oči, koristit ću Maybelline Lash Sensational maskaru. Ovo je stvarno dobra maskara koju sam koristila ranije i sad sam se ponovo vratila na nju. Jedna mi je od omiljenih Maybellineovih maskara, volim i onu žutu takođe. Ovoga puta maskaru nanosim i na gornje i na donje trepavice. I nanosimo 2 sloja. Okice su gotove. Kao što vidite, vrlo su lijepe, mačkaste. Za kraj nanosimo olovku za usne i ruž za usne, crveni. Prvo ću naneti olovku crvenu, nikako ne nanosim crveni ruž bez olovke ukoliko želim da to bude lepo, precizno i dugotrajno. Olovku ću naneti, prvo ću oivičiti usna, zatim ću ih naneti preko cijelih usana. Nije bitno koju olovku koristite, bitno je da prosto odgovara nijansi vašeg ruža i da je neka postojana. Ova koju ja imam je od Catrice'a, Velvet Matte Lip Pencil, Color and Contour, obećava dugotrajnost. Olovku sam nanela, razmazala sam je gotovo po čitavim usnama i sada ću naneti ruž, ovaj Sephorin Lip Stain broj 1. Ovdje imam 2 zato što je ovaj moj pri kraju gotov je, a ovo mi je nov, tako da probat ću da izvučem ako ima išta od ovoga, ako ne koristit ću nov. Bukvalno znači sada nanosimo ruž preko olovke.
kad smo naneli ruž, ono što ja volim da uradim jeste da uzmem parče papira, toalet papira ili prosto možete koristiti parče tanjeg ubrusa. Bukvalno ga rascepkate odvojite slojeve papira i pritisnemo usne. Ovo je nešto što će mi dodatno matirati usne i osigurava dugotrajnost prosto. Sada za kraj setujem lice još jednom. I to bi bilo to što se tiče šminke. Relativno brzo. Ja se uvek brzo šminkam. I šminka je gotova. Ovako izgleda. Nadam se da vam se dopao ovaj video, ukoliko jeste obavezno ga lajkujte, pretplatite se na moj kanal za više zanimljivih videa, također možete da me zapratite i na Instagram profilu. Nadam se da vam je ovaj video bio od neke koristi i zanimljiv, prosto mi je bila želja da vam dam neki predlog i ideju za šminkanje za novu godinu. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, ljubim vas, ćao! Uživajte u novogodišnjoj noći!